Ja sam Ivan Stanković i ceo svoj profesionalni život se bavim brendovima. Ukratko, brend je obećanje koje se iznova ispunjava. A da li osoba može da bude brend? Jelena, izuzetno mi je drago što smo se upoznali i što si prihvatila da dođeš. Teško je bilo doći do tebe. Da. Telepatski si morao da nađeš način. Telepatski iz okola, ali sticam okolnosti, potrefile su se neke okolnosti i konačno si došla. I moram da priznam, u pripremi za ovaj razgovor sam ja vrlo prijatno iznenađen. Jedna od najinteresantnijih stvari što je bilo kad smo se dopisivali i pokušavali neke stvari da razjasnimo, jeste kad si rekla da juriš od radnje do radnje, od frizera do kozmetičara koji ima free Wi-Fi, jer nemaš, ne želiš da trošiš ovaj skupi roaming. Odnosno taj, kako se to zove? Da, nemam para da platim račun. Nemaš para da platiš račun, što je totalno suprotno nešto što se ja mislio, ono kao žena, baš je briga, ona ima dovoljno novca da ne razmišlja o tim nekim stvarima. Se švercuješ u autobusu nekada? Totalno. Totalno? Totalno. Ili stavim masku i pravim se da spavam. Kada dođe kontrolor, jel? Ne, šalu na stranu, telefon i ja smo počeli malo da se rastajemo od kad je postalo previše aktuelan u mom životu i kad je počeo da bude vladar. A pogotovo što imam decu, pa njih bih voljela da učim da ne budu toliko zavisni od tehnologije, jer oni čim vide nas da držimo telefone, odmah može crtani, može YouTube, već znaju sve što treba da pitaju i ja sam nekako odlučila da barem u tim dnevnim momentima gledam da to držim po strani kad nisam s njima. Jel uspevaš? Da, da, da. Pa dobro, dovoljno sam i zauzeta. I onda mislim da mi dobro ide, ali naravno imamo bake, deke, tetke teče, što bi rekli, oni svi nose i uvek sedaju za sto sa telefonom. Moja mama ima dva telefona, tako da uvek ima nekoga i ono što ja radim u principu je jedan primer kako može, a oni naravno oko sebe imaju i druge primere i onda to sve bude nekako izbalansirano. Ja sam ekstrem, onda su ovi manje ekstremi i tako, nađu oni svoju sredinu negde. Mi smo se trudili isto tako da zaštitimo decu do od telefona, od tih svih nekih stvari. Međutim, ulaskom u teenage doba to je apsolutno nemoguće, s obzirom da telefon je sastavni deo njihovog života. Pa to su sve različite tehnike roditeljstva. Ja radujem se tom periodu, a s druge strane i strahujem od tog perioda. Svašta sam se i načitala i čula i učestvovala u rešavanju različitih problema u tom teenage periodu. I ne znam, dobro je što sad moramo da to postepeno stižemo do tog perioda. Ja verujem da ću biti spremna kad to bude bilo vreme. Još imaš iluzije da ćeš moći da... Da, još imam iluzije da ću biti dobra u tome. Ali to je interesantno. Ti, jedna od najčešćih karakteristika, pitamo ko si, šta si, šta vam prvo pada na pamet kad čujete ime Jelena Đoković, jeste da si brižna supruga i majka. I to je, recimo, roditeljstvo je jedna od stvari koje tebe dosta zanima, dosta si se opsesivno, štreberski da ne kažem, posvetila tome. Slobodno reci štreberski. Dobro, nećemo da se vređamo na početku. Ima vremena. Ja se ne vređam. To sam taj... Ti si štreber, jel? Pa takav sam od početka bila i malo i filozof isto po prirodi. Volim da googlam, volim da štrebam, da tražim. Vrlo se temeljno posvetim nečemu što me zanima i onda kada zasitim svoju radoznalost, onda idem dalje. A kada je u pitanju roditeljstvo, ne znam, ta ljubav, verovatno, i nešto što se rodilo u meni kada su se rodili klinci, je mene vodilo prosto tim putem. Možda i ranije, zato što i kroz fondaciju sam puno učila. Mislila sam da ću biti spremnija za roditeljstvo od onoga što mi se desilo. Roditeljstvo je jedna vrlo odgovorna funkcija, posao, posvećenje, deo života, ne znam kako da ga nazovem, da mu dam dovoljno veliki značaj i odgovornosti, jer ja sam četvorostruki roditelj i uvek se pitam da li sam dovoljno dobar otac, da li se dovoljno posvećujem deci, da li mogu da zaštitim, onda se uvek bojim da suviše ne zaštitim decu, da to može onda da ode u neku negativu.
Pa ako mogu da kažem, hvala ti što misliš o tome i što se baviš tom temom, zato što mi smo naučeni da mislimo da je to instinktivna radnja i da to svima dolazi prirodno i da tu nema šta da se uči, jer ako prirodno pravimo decu, prirodno ćemo biti i roditelji. Ili kako su nas roditelji podigli, mi ćemo samo da nastavimo taj način, mada možemo da budemo svedoci sada u društvu, da nije baš sve nasleđeno bilo ispravno, kako za nas, tako i za našu decu. I meni je drago kad čujem da ima ljudi koji razmišljaju o tome šta će reći svojoj deci, kako će im reći, u kojoj meri će biti otvoreni, da li će ih kažnjavati, da li će ih, ne daj Bože, udarati, da li će im oni biti ti koji biraju karijeru, sport, hranu, prijatelje, ili će biti njihovi sapatnici, saputnici koji sa njima zajedno učestvuju u tome, ali nikako ih nikako ne upravljaju njima. Dakle, postoje različite metode roditeljstva i bitno je da se pitamo. I bitno je da postavljamo pitanja i onima koji su imali više iskustva od nas i da čitamo, jer to sve radimo za sve druge stvari u životu osim za baš ovu najbitniju. A pravilo je da tu nema pravila. Ko je rekao to pravilo? Ne, ja sam zaključio na bazi ovog što si ti rekla. Pa svako dete je različito. Zato što, ali ima pravila. Zato što neki najuspešniji ljudi koji su postigli neke stvari u životu su imali vrlo stroge roditelje, dominantne roditelje, koji su ih i kažnjavali i vodili i vrlo su, baš su strašno dominirali njihovim životom. Ne znam da li si gledala možda, ja sam sad nedavno gledao onaj dokumentarac na HBO-u o Tiger Woodsu i strahoviti uticaj koji njega je njegov otac napravio, s obzirom da je kretao da se, odnosno dao mu je golf štapove od 2 godine. On je bio najmlađi golfer i on ga je vodio i dominirao njegovim životom i napravio najsavršenijeg, najvećeg golfera u istoriji te igre. I onda, kad je umro, Tiger Woods je bio izgubljen. I to je, imao je strašno strog način vaspitanja, gde su bile i kazne i jasna ta suviše čvrsta ruka. Ja, recimo, se trudim da zaštitim svoju decu od sebe, od neke dominacije, od nametanja puta, što nije lako. Kako se ti boriš sa tim? Kod tebe je još teže. Pa razmišljam šta bih sve rekla, jer ovo je jedna duboka tema kojom se ja jako bavim. Da, kao što sam i malo pre rekla, postoji različiti metodi roditeljstva koji daju različite rezultate. Baš mi je drago da ima takav dokumentarni film. Nisam ga gledala. Pogledaj ga u dva dela. Vrlo rado ću pogledati. Potresan je. Pa verujem. I meni se čini da je njegova priča jako potresna. To što mi se njemu divimo kao jednom sportisti, nismo mu se divili kada je napravio probleme privatne u svom braku i kada mu se ceo svet je, da kažem, otpisao zbog greški koji je pravio. Te greške se često praštaju dok su ljudi jako uspešni i uglavnom se posmatraju kroz tu prizmu pobeda, poraza, trofeja, kako god, ali isto jedan jako potresan statistički podatak jeste taj da obično sportisti nakon karijere imaju problema sa porodicama, bankrotiraju, izgube sve što su imali. Sa sobom imaju probleme. Tako je. Mislim da je logično, meni barem se nameće logičan odgovor na to da kada mi treniramo isključivo jedan mišić, a zapostavimo sve druge, oni atrofiraju. Kada nam više taj mišić nije dominantan u životu, kada nismo više profesionalni sportisti, na primer, u ovom slučaju, onda šta smo zapostavili u svim drugim segmentima života i tekako dobijaju na svojoj snazi i počinjemo da ih mnogo više primećujemo. A sad, pošto je ovo emisija o tebi, tvoja posebnost kao roditelja, koje su ti olakšavajuće, koje su otežavajuće strane,
šta ti možeš da primeniš u roditeljstvu što si dobro naučila u svom odrastanju, odnosno što je bilo loše, što si videla da je dobro, što je bilo loše? Brdo stvari. Brdo stvari. Krenimo od prve. Pa za početak ne postoji savršen roditelj i to je jako bitno da svaki roditelj onako osvesti u sebi, jer mi svi težimo da budemo savršeni u toj težnji i često budemo isfrustrirani i negativni. Ne težimo svi da budemo savršeni, nemoj da generalizuješ. Misliš? Da. Trudimo se da budemo što bolji, savršenstvo ne postoji u stvarnom životu. Da, međutim, svako misli da će u tome biti baš dobar. Ne, da, upravo si. Kad kažem svako i meni teško zvuči to, baš mislim da sam preterala u ovoj reči. Većina nas bi volela i mislim da je taj osjećaj i ta ljubav koju mi osetimo prema našem detetu, u stvari ima jedna knjiga koju jako volim da čitam, zove se Course in Miracles, Kurs o čudima, ne znam da li je prevedena na srpski jezik, koja kaže da u stvari postoje samo dve emocije, ljubav i strah. Znači, mi kada se nama pojavi emocija ljubavi, paralelno se stvara i emocija straha i mi iz straha često umanjimo sve one ljubavne stvari i onda kao počinjemo da opravdavamo da mi iz ljubavi našu decu i kažnjavamo i vičemo na njih i budemo grubi i mi zbog njih radimo ovoliko i mi zbog njih ih teramo da, ne znam, se bave sportom, da imaju limitirano vreme pred TV-om, da jedu manje slatkiša i tako dalje. Uglavnom, ljubav i strah su jedan miks koji je poprilično jak i meni kao roditelju, da kažem, čim se Stefan rodio, meni se rodila još jedna emocija, to je griža savesti. Svaki moment koji nisam sa njim ili kada nešto treba samo isključivo za sebe da uradim, ja se osjećam krivom. Tako da je to jedna od tih kao poteškoća s kojima sam se suočila. Pogotovo što... Dobro, to je univerzalna priča. Svaka majka ima taj osjećaj. Ali ja nisam ništa drugačije od mnogih majke. Ne, zato kažem, to je univerzalna priča, ali konkretno vezano za tvoju situaciju, šta ti je tu olakšavajuće, šta ti je otežavajuće? Verujem da mi je otežavajuće što sam ja. Jer ja sam perfekcionista i meni je to kao neka vrsta odbrambenog mehanizma. Perfekcionizam kažu da je dijagnoza. Da. Slažeš se. Perfekcionista sam i to mi je dosta pomoglo u životu. I to je onaj moment gde ti u psihologiji kada analiziraš čoveka, kada on počne da opravdava svoju psihološku dijagnozu kao jedinu ispravnu, to je zeznuta pozicija. Jer ti kao ne vidiš razlog zašto bi to menjao, je li tako? To je sve tako logično. Tako logično, da. Zašto ja ne bih želela mom detetu sad kad mogu već sve najbolje? Najbolje škole, najbolje učitelje, najbolje, ne znam, najlepšu sobu, najskuplji krevetac. Znači, uvek možemo naj. Hvala Bogu, ja nisam takva. Ali sam ja poželjela da njima budem najbolji učitelj. Pa sam ja onda sebe doterala do tog stadijuma da štrebam kao luda na temu roditeljstva i psihologije odrastanja i razvoja mozga, razvoja emocija, svega što postoji i između ostalog kroz tu moju strast sam između ostalog sa našim timom u fondaciji razvila programe baš za roditelje poput mene koji žele da znaju više, koji žele da nauče od nekoga koji ima iskustva i da to primene. A da ne budu savršeni. Meni je bilo otežavajuće i to što sam... Uvek su nas učili da deca treba da nam na ramenima stoje, ali tako? Kao deca treba da stoje na ramenima svojih roditelja. Kao da treba da ih podignemo da budu još bolje od nas i veća i uspešnija. A ja sam udata za jednu istorijsku ličnost već sa svojih 30 godina, bio i ranije. I mene je to jako zabrinjavalo kao podatak za jednu majku, kao šta ja sad treba da uradim? Kao majka je obično najbitnija detetu. I ja sam mislila sad kao ja nešto moram da izmislim, toplu vodu, jel tako? Naravno, to me je potpuno sludelo, ta misao, i dovela me do još učenja. Jer ja uglavnom, kad tako filozofiram previše, ja dođem do novog poglavlja i do novog poglavlja i onda počinjem da skidam kožu. Skidam te slojeve svega što sam ja
utuvila sebi u glavu kao jedinu istinu u tom trenutku. Tako da sam se dosta menjala i moje poteškoće su stvarno bile i te što ja sam želela decu da zaštitim, da naš javni život koji je eto nužno nametnut kao posledica tog velikog uspeha, istorijskog uspeha koji je Novak postigao, ja sam želela da oni imaju izbor da li to oni žele da budu deo toga ili ne žele. Između ostalog, moj muž nema možda takvo razmišljanje, jel tako? Pa onda kako naći zajednički način razmišljanja, jer on je odrastao u uslovima gde je on sanjao da bude voljen, viđen, da stoji na vrhu sveta, da želi da svi znaju za njega, da mu svi kliču ako treba, zato što je on tako uspešan, dok sam ja sanjala potpuno drugačiji san. Šta si ti sanjala? Pa ja sam želela da budem uspešna žena iz senke. Što si doživjela? Ali nisam u senci baš u potpunosti. Reci mi, vezano da se vratimo još samo na roditeljstvo, ti si znači, koji su ti olakšavajući, ti si s jedne strane otežavajuća okolnost za roditeljstvo sebi, po ovo što si rekla, je li tako? Da, i možda činjenica da Novak nije jako puno bio uključen u sve to, ne zato što ne želi. Je to olakšavajuće ili otežavajuće? To je dobro pitanje. Kada sam se konsultovala sa mojom mentorkom i kada sam joj se žalila, ona je rekla, ti nisi svesna koliko imaš sreće. I to me je onako baš opet navelo na neko duboko preispitivanje. I moram da priznam da od tog momenta, kad god je on želao više da se bavi time, ja sam rekla, stop, ovde sam ja glavna, jer mi je bilo potrebno da imam kao slobodu da me neko ne kritikuje. I s obzirom da je Novak the boss, onda on kada dođe i kući voli da preuzme tu vrstu kao palice i da on kaže ajde vidim da niste dovoljno trenirali, zašto deca sede toliko i ne znam, igraju se na podu, zašto nisu u prirodi, zašto nisu na polju, što se ja potpuno slažem, samo što na mišiće treba izvesti decu da izađu kada ti hoćeš i kako ti hoćeš. Tako da ja uvek kažem izvoli. I onda on se vrati kod mene i kaže... Može. Nakon pola sata kao? Ne, u redu je. Ali on je stvarno divan je otac i jako to dobro radi, ali njegov kapacitet za tu vrstu koncentracije koju deca zahtevaju je limitiran jer on ima previše obaveza i u tom kontekstu mislim da smo jako dobar tim, zato što meni je stvarno veliko zadovoljstvo da budem tu i imam pomoć. Ali suština žene sportista... A ti jesi žena sportista, jeste konstantna jedna razdvojenost, konstantno jedno čergarenje i teško je održati dinamiku porodičnog života kako se očekuje, kako se hoće. Pa tu nema dinamike. Dinamika je u kontekstu toga da mi vrlo dobro znamo šta je potreba jednog člana porodice, a to je Novak. I onda mi se svi uklapamo u te potrebe zadovoljavajući svoje. I to je, da kažem, manje glamurozno reći, ali je istina. I on to zna. Mislim, i njegovi roditelji pričaju o tome, i njegova braća pričaju o tome. Mi smo svi podređeni tom velikom uspehu, svetskom uspehu. To je u redu. To je timski rad. To ne može jedan čovjek bez apsolutne podrške svih članova svog tima, naročito porodice koja je na prvom mestu. Pa... I kako izdržavaš to? U fazama. I mislim da i on to kaže isto. I sam u talasima preživljava sve ove potrebe koje tenis, profesionalni sport kao što je tenis, iziskuje. Mi smo baš i nedavno imali jednu konverzaciju gde zašto mi ne putujemo više sa njim sada? Deca su porasla, žele da imaju svoje drugare, da idu u svoj vrtić, da imaju svoje rutine, svoj poznati parkić, svoje poznate lokacije i da znaju gde su. Njima je zanimljivo da odu na nedelju dana ili dve nedelje negde. Međutim, dinamika našeg putovanja je uglavnom mi poznajemo hotelske sobe, poznajemo put do teniskih terena i poznajemo okolnim tim kao mestima šta ima već od parkića. Sad, neko je više sposoban da se regeneriše
u tom svetu. Dakle, Novak je neko ko je odrastao sa tim intenzitetom da break lopta, meč lopta, break lopta, meč lopta, može dalje, zaboravi, idemo dalje. Mi se umorimo gledajući. Mi promenimo kanal da se odmorimo. On je u tome, non stop. On kada se vrati kući, on gleda na YouTube-u i analizira šta se dešavalo u nekom drugom meču, ko je sledeći protivnik, šta drugi protivnici rade, konkurencija. On je vrlo u tom sportu, jako je posvećen i veliki je profesionalac. A mi, ja sam to živela pre nego što su deca došla sa njim. Mi to smo, je jedna priča. To je priča pre dece i ovo je priča nova koju ja sada nekako pokušavam da uhodavam i još uvek to manje uspešno radim nego što bih volela. U smislu, umaram se mnogo od putovanja i onda insistiram da ta putovanja budu ređa kako bi bila kvalitetnija. Gde je tvoj dom? Vrlo jednostavno, vrlo komplikovano pitanje. Da, jako komplikovano. Ja sam otišla iz Srbije sa 19 godina i nisam planirala da se vraćam. One way ticket. One way ticket. I to je nešto što sam ja bila, da kažem, kako roditelji ponavljaju određene mantre dok smo mali. Eto, tako je i moj, tako su i moji roditelji u onom svom turbulentnom vremenu u kojem smo živeli, meni ponavljali, nije ovo za tebe, idi odavde, sine, moraš da imaš najbolje ocene i moraš da odeš odavde i da tražiš svoj spas negde van. Em smo imali bombardovanje, moja porodica je bila dobrostojeća, pa bankrotirala, pa se snalazili, pa smo, mislim, svašta smo proživeli i na mišiće moje mame i na tu njenu volju i snagu i želju da nama pruži bolje život nego što je ona imala, moja sestra i ja smo otišle u inostranstvo. I obe smo otišle da se ne vratimo. Dakle, ja kada sam možda planirala partnera, ja sam planirala nekog ko nije, kao, ne da je stranac, nego naš, ali nije odavde. Međutim, Novak je jako vezan za našu zemlju i mislim da on nije imao ono detinjstvo koje sam ja imala, da sam ja stvarno uzela najlepše i najbolje odavde i odnosim to kao svoju neku vrstu snage. I međutim, ja volim da dođem u Srbiju, ja volim da ostanem neko vreme, ali moj život sada i ono što je bio pre je totalno drugačiji. Gde ti je dom? Za sada je bio u Monaku, ali mi ne znam baš da li možemo da kažemo, Novak je jako tu dobar sa odgovorima, on kaže, meni treba jedan dom, mislim da mi treba jedan dom, ali mislim da to ne možemo da ispunimo, mi moramo da budemo na više lokacije jer prosto naš život ne vodi na jednu stranu samo. Dosta vremena proveli smo poslednjih dve godine ovde, tako da je i ovo dom. I mislim da je meni dom u inostranstvu zato što su moji roditelji sa mnom. Već mnogo dugo su sa mnom i moja sestra je sa mnom. Gde mi je onda drugo dom? Moj muž je sa mnom, moja deca su sa mnom. Dom je tamo gde su moji koje ja volim. Pa da. Koji može biti tu, tamo, vamo ili na nekom desetom mestu. Dom je tamo gde smo mi. Jer to je da prestajemo... Ali ne u hotelu. Da, ali kako izgleda tvoj jedan običan dan. Svi oni, znači, dosta ljudi ono kao, a, lako je njoj, šta živi na svili, kadifi, je, i tako dalje. O čemu ona živi, o teškoćama, kakvim ona može da priča. Ima i ona čuvena serija I bogati plaču, to je latinoamerička sapunica, ali definitivno, kako izgleda tvoj dan kad ste tu porodica, kad ste u tom vašem domu, nazovimo da je to Monte Carlo, i kako izgleda kad je Novak tu, kad nije tu, jer vaša porodična dinamika je sastanci, rastanci, odvajanja, spajanja. Tako je. Različito izgledaju u zavisnosti od posla. Ja uvek sam broj jedan mama, dakle, ali deca su, između ostalog, kad god smo kod kuće, snađene u smislu, oni znaju koji su njihovi programi u toku dana i otprilike ja imam za svoj posao od prepodne do nekih 4-5 sati, da kažem, da znam da mogu da radim i tada sam na raspolaganju mojim saradnicima i tada sam i na raspolaganju samoj sebi gde ja obavezno u taj deo dana uvrstim i sport,
zato što me to čini zdravom. Da se baviš sobom, stigneš da se baviš sobom. Da, da. Kada mi nije muž tu, ja se jako sobom bavim. I one večernje momente kada, kada decu stavim da spavaju, to su momenti gde ja pišem i čitam i sviram moj klavir i izmišljam neke nove talente koje želim da hakujem, zato što mi stalno nešto novo pada na pamet i tada nikom nisam dužna, jel tako? Tad su deca na vreme u krevetu i sve se zna i to je t-t-t-t kao... Gospođica Perfect je zadovolja. Da, da. Međutim, kada, na primjer, Novak je tu, onda se mešaju dva načina roditeljstva i dva pravca spontanosti. Nije tajna da Novak često kasni. I onda on, kad kaže doći ću da budem sa klincima od 5 sati, on dođe u 6 ili dođe u 5 i nešto. Nije baš tako. A ti si tačna? Pa ja ne znam baš da li sam ja toliko tačna. Koliko te nervira kada on kasni? Ja? Koliko me nervira kada on kasni, da. Kad je on tu, ja sam baš namerno i ne tačna da on nauči od mene. Ja kao stalno hoću da budem primjera. U stvari, činjenica je da sam i danas zakasnila kod frizera pola sata i došlo mi je da plačem. Da mu kažem, oprosti, molim te što sam zakasnila. Meni je Tara dolazila iz vrtića i ja sam željela da nju izgrlim pre nego što nastavim dalje. I onda mi je to bilo bitnije, ali sam shvatila da, eto, sam malo napravila bez veze neprofesionalan potez u tom kontekstu. Ali on kasni. Glavnom, on kasni i onda je nama u porodici malo sve to brzbrdo zdola, zato što on kaže, ja imam trening, na primjer, kaže u 11 sati, i onda ja hoću budem s decom do 11. A deca do tada imaju neke programe, tipa, ne znam, idu u neki klub i onda oni imaju tamo kuvanje, crtanje, neke umetničke stvari i tako dalje, a oni će to da propuste zato što je on želeo da bude s njima, što je logično. Međutim, oni posle toga nemaju te programe, što znači... I to onda znači... razlog za konflikt. I nije konflikt, dobro, ali... Dobro, ali malo zvockanje. Padi tu neko zvockanje. Ne, ja sad samo ovo kao pričam kao dinamiku koja je poremećena u tom flow koji mi već imamo, ali imamo posle toga više, konflikt nam je veći kada deca ne idu na vreme da spavaju. Ovo toku dana ja sve prihvatim kao ok, evo ga, idemo sad opet, kao malo prevrnem očima, ali uveče definitivno se narogušim. Zato što meni kad klinci ne spavaju dobro, ja nisam onda dobra za sebe sutradana ni za njih. I to mislim da svaka mama radi. E, kod mene je suprotno. Ja sam tu fašista kad je vreme, a moja žena je opuštena kad je vreme. I ma to je... ne, verujem. Ozbiljno da ti kažem, znači uvek tako. Ja nisam upoznala tako. E, tako je moja upoznaća. Wow, upoznaćeš Maju. Morat ćemo da se upoznamo. Da. Ona ili ja imam jaku žensku stranu, kao ti, ili ti imaš jaku mušku stranu, ali definitivno ja sam tu ono što kažu švabo kad je vreme. Kod moje žene to fleksibilno vreme i uvek imamo te neke probleme. Isto tako. Kod nas je obrnuto. Kod nas je obrnuto, muž je jako fleksibilan, kao što je u tenisu ono follow by, u smislu kažu u 11 počinje meč, pa onda follow by sledeći, pa treći i tako dalje. On je tako, prvo počinjem s treningom, a posle ćemo, želim da budem s decom, želim da ručam, želim da izađem da se prošetam, želim da se pojavim, a onda i onda sve je ono kao, pa kad će, u koliko sati si s decom, pa kad završim s treningom, a kad završaš, kad završim. Kod moje žene isto vreme počinje kada ona odluči da počinje. No, to je sjajno. To je sjajno. Ja mislim da treba da učimo takvih ljudi, zato što ti ljudi žive duže. Pa ne znam, zato što različiti smo ljudi, znaš, meni je sat nekako ukorenjen, ta neka preciznost, ali opet ni to ne valja biti. A šta je vreme? Ja isto sebe non stop pitam. Konvencija. Šta je vreme? Mi vreme koristimo samo da nam nabije tenziju u svim odnosima, i poslovnim i privatnim. A ja sam postala rob toga. I imam tako jedan divan primjer kod kuće da baš to ne treba da bude tako. I evo, ako gleda, samo da zna da sam na televiziji odala priznanje. Da, ali pazi, ipak on može, on je broj jedan u svetu, znači. Da. A vi ste svi u njegovom timu koji treba da se uklopi. Ajde sad mi reci, znači deo u percepciji kako to ljudi doživljavaju, ima deo određeni broj ljudi koje nerviraš.
I to je normalno. I ja spadam u te ljude. Sama sebe nerviraš, dobro. Najviše pretpostavljam to. Oni su te ocenili da ne doživljavaju te toliko domaću. Znači, na kategoriji da li si domaća ili inostrana, ti si više ka nedomaćoj, da tako kažem. Što je i logično, s obzirom da si ti o svoje 19. godine u inostranstvu. Šta ih nervira? Nervira ih neke stvari koje nisu toliko uobičajene za ovo podneblje. Recimo, veganstvo. Ajde da pričamo malo o tome. Znači, ja sam otvoren za nove stvari i često priznam, nije mi teško da priznam da nešto ne znam. Veganstvo, vegetarijanstvo, sam čitao ovo, ono, međutim, nije me nešto zainteresovalo prethodno. Otkud ti da si toliki jak, veliki zagovornik veganstva? Kako ja volim ovu temu. Našao sam konačno nešto, da. E, imaćemo kasnije konfliktima. To smo te častili ovako da... Ovo je kao... Izraz dobre volje. Freebie, kako se kaže već. Da. Tvoj PR se zalagao za tako priču. Interesantno da kažu da je to inostrani neki proizvod, zato što moram da priznam da sam ja prvi put saznala za veganstvo i kroz naše postove. Mi svi postimo. Mislim, nadam se, ne znam. Ja rekao postove na Instagramu i to. Da, da, kao ne moderni način, nego baš postimo. Dakle, postoje datumi kada i između ostalog i naša ortodoksna vera nalaže da treba da iščistimo naš organizam i naše telo i duh praktično kako bi mogli da bolje živimo. A ja sam vrlo veliki, ja mnogo volim zdrav život, zdravlje. Volim tu energiju koju mogu da idem, da je nosim kroz svaki dan, kroz sve ono što radim. Jesi to od uvek imala taj stav? Da. Da. Najviše sam, mislim da se to produbilo sa jednim iskustvom koje sam imala na fakultetu, tačnije bukvalno kad me je prijatelj provodio kroz kampus. I kada je, sada kada sam ja došla tamo u Milano i onda je pokazivao mi gde se sve nalaze domovi za studente i koji bi potencijalno mogao da bude moj. I jedan se nalazio baš pored menze, gde ćemo, kantine gde bi svi trebali da jedemo koji smo na stipendiji. I a pravilo jeste otprilike da ti ne dobiješ odmah dom, nego se čeka, na primjer, par nedelja jer idu ispiti, onda oni u zavisnosti od rezultata ispita, onda ti dobiješ pa kažeš potvrdu da li si na stipendiji ili nisi, zato što ili si opravdao time što imaš dobre ocene ili ne, položio si ispite ili nisi. Uglavnom, meni je taj dom bio interesantan zato što znam da je najjeftinije. Tipa, ne znam, 150 eura je bilo mesečno, što je meni bilo kao, wow, super. Nije to bilo najbolje rešenje, najzdravije, u smislu nemaš svoj toalet, deliš sa sobu sa nekim, ali to bitno je koliko košta. I onda je on meni rekao, ovde sam ja i ovde je moja sestra bila, ali ona umrla ovog leta. I sad je trebala da primi diplomu, kao, ali završila je fakultet, ali nije poživela. I ja sam se tada zaledila, jer meni je moj mozak odmah kakav je krenuo da sklapa sliku, aha, ona je živjela u ovom domu i jela je u ovoj kafeteriji, kao u ovom kuhinji, što znači, a pritom objasnio mi je da su se zavezala creva, ja sam to odmah povezala kao ishrana, mislim, to je mozak koji je bio onako. Otišla sam od kuće sa limitiranim sredstvima za život i počela sam da sve tumačim kao opasnost. Zato što je moja ambicija bila da ja završim fakultet, da nađem posao u inostranstvu, da rasteretim roditelje. Si imala strašnu odgovornost u stvari. Da. Zato što su moji roditelji mene poslali, bukvalno nisu imali novac da me pošalju. I moj način kada sam ja otišla u inostranstvo, ja sam trebala da prespavam kod jednog druga dok ne dobijem dom, da živim kod njega tih 2-3 meseca, a u tom stanu malom je bilo još petoro muškaraca i onda sam se ja požalila moje mami. Rekla sam, mama, ja ću imati besplatno gde da spavam, ali bit ću sa muškarcima, sa 5 muškaraca, ne znam kako će to da izgleda. I ona se žena baš onako posvetila tome da proba da nađe rešenje i preko jedne prijateljice, druge prijateljice, uglavnom je našla jednu pomoć
I ja kažem dan danas da je ona anđeo i da je to jedan veliki svetao primer kako u životu stvarno neki mali gestovi, opet veliki gestovi mogu da promene život jednom studentu. I zašto sam ja i posvećena prema studentima i radim neke stvari tako, zato što stvarno cenim ono što se meni, one stvari koje su se meni pružile tada. Ona je žena koja je iz Šibenika, koja je živjela u malom stanu od 30 i nešto kvadrata. Sama ona radila u domu za stare ljude, brinula o njima kao medicinska sestra i nju je pozvala prijateljica koja je rekla, znaš šta, ja imam čerku od moje prijateljice koja eto, dolazi u Milano da studira na Bokoniju, nemaju novca, treba da čeka dom, da li bi mogla možda da je primiš ili da je pomogneš nekako. I ona je rekla, važi, ja sam spavala u krevetu sa tom ženom. Ona nikada čula za mene nije. Znači ja sam mogla da budem neka ludača, neuredna, bezobrazna, nevaspitana. Mogla sam da budem sve što je moglo da bude. A ja i ona smo, ona je bila meni moja druga mama tada. Ona je u meni brinula i te 3 godine, ja znam da svaki put kada sam otišla kod nje na vikend, ona kad bi mi dala 50 eura, to je bilo kao, ne znam, bogatstvo neko, a znala sam da to nje, da ona meni tako nešto pruži, je opet veliki izdatak sa njene strane. I Novak me je često isto pitao kao da li bi ti to sada uradila za nekog studenta, da tebe kao pozove neki prijatelj, prijatelje, kaže dolazi neko da studira ovde. Ja sam stvarno zastala i zapitala se kao, Ja sam spavanje u istom krevetu. U stvari rekla, i to je meni fascinantno bilo, da sam ja dobila priliku, a da bih ja razmišljala. I onda sam rekla, remaširala nekako? Kako ne. Nažalost, Lidija je umrla. Ja sam nju imala prilike da, imala sam priliku da je vidim pre nego što je su je dijagnostikovali rak i revanširala sam joj se, da. I mislim da je njoj najveća radost bila to što ja lepo živim i što sam ja eto uspela u životu i što nisam je zaboravila i što sam uvek imala tu zahvalnost i moji roditelji koji su prezahvalni njoj i koji su, mislim, mi nju stvarno spominjemo i u molitvama, da kažem, kao osobu koja je toliko dala nesebično. A opet možemo pričamo i o tim predrasudima, zar ne, kao Hrvatica iz Šibenika, zašto bi on... Ali ljudskost je bez... Baš to. Nenacionalna. Baš to. Ali, eto, opet kažem, moramo da nazovemo stvari pravim imenom u društvu u kojem se sve kategoriše. Vraćamo se na veganstvo. Da, eto, u tom momentu kada sam ja to sve spoznala, počela sam da razmišljam o tome kako da preživim 3 godine. Jer nisam imala para da jedem u ne znam kakvim restoranima, niti ću da živim u domu gde imam svoju kuhinju. Znači iz muke si krenula. Pa iz muke. A ko to je? Mislim da ljudi generalno pređu na zdravlje kada im diagnostikuju. Jeste mislim neke filozofske, kao ne volim da životinje pate i ovo ono to. Ne, evo ja i dan danas. Znači i to moram da kažem. Siromaštva. Iz siromaštva i iz straha od bolesti. I to je najgori način i da počnete. Ja ne bih nikoga savjetovala da bilo šta radi iz straha. I ja dosta godina sad unazad radim na tome da to ne radim iz straha. Jer, na primjer, ja sam... imam i tu vrstu kao samokažnjavanja. Ja sam toliko jedna čudna osoba, ali ja samo sebe kažnjavam kad se razbolim. Kao, ljuta sam na sebe. Zašto si to dozvolila? Kako si to mogla da se? Jesi ti vodila računa? Jesi pila vitamina? Jesi trenirala? Jesi spavala dovoljno? Kako si? Zašto? Naprimjer, ovaj COVID mene napravio ludom. Potpuno ludo. Mislim, ovo vreme je takvo da stvarno čovjek... Nije Novak lako s tobom, a? Ni meni s njim, ni njemu sa mnom. Našli smo se. I reci mi, znači, krenula si to veganstvo, svidelo ti se, bilo je rezultate? Pa nisam ja krenula veganstvo. To je bilo prosto postepeno kao... Sirotinska ishrana je to. Postila si stalno. Ali ne, ja sam počela da isključujem... Skupo. Ja nisam jela, nisam se hranila skupom hranom, ali onda i kasnije, naravno, mogla sam da jedem i skupu hranu, zahvaljujući novcu koju smo imali i koju imamo i dan danas. Međutim, velika tranzicija se desila kada sam postala majka. Jer ja želim da budem najbolja majka sada. Kao najbolja žena hoću da budem, najbolja majka da budem. Ja sam isto ambiciozna da budem najbolja u svemu. I najbolja sam želela da budem mama. I ja sam to razmišljala kao, ok, ja sam jedini izvor hrane svom detetu, jer sam dojila i želela sam ekskluzivno da dojim i da se ne oslanjam na bilo šta drugo. Ali ako je tako, kako da to mleko bude najkvalitetnije na svetu? I sve što sam čitala je vodilo me ka tome. Dakle,
svi putevi vode u Rim. Mene su vodili u ovom smeru i za sada i da kucnem u drvo, mene vode u zdravom pravcu i ja sam zahvalna za to, ali da ću biti do kraja života ovo... A kako si uspela Novaka da ubediš? A što sam ja njega ubeđivala? On je tebe ubedio, on nije. Je li on isto iz sirotinskih razloga ili... Ne, ne. Hrana koju mi jedemo svakodnevno je vrlo inflamatorna hrana. Šta znači inflamatorna? Inflamatorna znači da stvara upale. I stvara upalne procese. Ja ne znam kako da pričam na srpskom, o stvarima o kojima učim isključivo na engleskom i potrudit ću se. Uglavnom je ta hrana koja pomaže jako telu da bez problema nastavi da se bavi svim upalnim procesima drugim koji dolaze sa svih strana, što je stres, jel tako? Mi živimo jako stresan život, naše varenje je otežano, ako jedemo tešku hranu, naša energija pada, uspavani smo, tromi i tako dalje, svima se desi to kada imaju veliki obilan obrok, dakle, ako ujutru jedeš jako veliki težak obrok, spavati se već oko 11, 12, tada uzimaš kafu ili uzimaš neki drugi način kako da pregrmiš, pa onda i kreće ručak, pa još teži obrok, pa ajmo još neku kafu ili neki dezert ili neki šećer, šta već. I ja sam tako isto posmatrala i svoje telo. Rekla sam, ja ne želim, zašto bi meni u 11 sati posle cijele noći spavanja padala kao temperatura, padala energija. Radna temperatura. Pa da. A to mi se ne dešava kada jedem voće, na primjer, ili kada jedem neku laganu hranu. To sam možda gladna, pojedem ponovo, idemo dalje, ali ja operiram na jednoj odličnoj... Dobra, supružnik je ipak vrhunski sportista. Ma. I kakve to veze ima? Moje predrasude kao amatera. Pa i svačije predrasude, ali on je još veći perfekcionista u kontekstu toga da još bolje zna svoje telo. On zna kada ga mišić jedan po... On ne može njega niko da natera ni na što što on ne želi. Kad je on odlučio da postane vegan? Je li po tvojim uticajem? Ne, ne. Novak je najbolji na svetu. Ne može njega niko da... U samostalnosti, jel? Pa prvo, to je singles champion. Ja uvek to kažem. On je singles champion. Kada si ti najbolji sam na terenu, ne može njega neko da... Čak ni ono kao coaching što pričaju, kao da mu je trener rekao, ne znam, da servira na jednu drugu ili na treću stranu, gde god. Meni je to sve vrlo mlako kao komentar, zato što ga znam. I znam da on kada... A što se onda izdire na trenere? To nema veze s trenerom. To se sve lično shvata. Nema to veze s trenerom. To je njegova potreba da izbaci frustraciju koja očigledno se nagomilava u njemu i on želi to negde da pokaže. A ko će ga najbolje razumeti nego najbliži? A posle ćemo mi na njega da vičemo i to tako ide uvek. Vičeš na njega? Da. Tvoj uticaj na njega je definitivno ogroman. A se sad vraćamo... Mi smo tim. To mi je jako bitno da razumeš da nisam ja njega terala, niti on mene terao. Mi smo tim koji je učestvao u ovome i zajedno smo istraživali. Ko je prvi krenuo na veganstvo? Pa ja mislim pre on. On? On je, zato što sam ja bila veliki mesojed. Ja mnogo volim da jedem meso. Još uvek. Ali ga ne jedem. I to je nešto što se svi... Samo kažnjavanje. Da. Pa smeju mi se, na primjer, zato što ja sam voljela da jedem pata negru, to je neka šunka iz Španije, stvarno je slatka, onako, fantastična. Ja stvarno razumem. I često se desi na našoj trpezi da neko donese pata negru i ja ovako gledam i kažem, jao, kako je to meni prijelo. Međutim, onda mi se smeju, kao, zašto to ne jedeš? Ja kažem, evo, sad ću da probam. Ja probam, ne sviđa mi se. Ne prijem. Promenio mi se ukus da ništa što sam voljela pre mi više nije ono što je bilo. Ja imam jako lepa sećanja. Imam lepa sećanja na pljeskavice kod Lokija u 5 ujutru, imam lepa sećanja na ćevape u stepinom vajatu ili belo meso. Znači, ja sam sve to jela. Ja sam se bavila sportom i bila sam gladna. I uglavnom sam meso gledala kao rešenje. Ali ja ništa nisam izgubila. Stvarno, možda koji kilogram da, ali energetski sam dobila puno i meni je to dobar trade-off. Kao razmena, je li tako? Trgovina, razmena, kako hoćeš. Meni je to sasvim okej. Ja se dobro osjećam i meni je to bio cilj da nađem način kako da ovaj život živim budna, sa energijom, zdravo. I vi to primenjujete i na decu? Mi primenjujemo to u našoj kući, a naša deca imaju izbor uvek. Kako imaju izbor kada im vi dajete hranu?
Pa imaju izbor, što je interesantno, zato što u mojoj kući ne jedem samo ja. I dobro, moj tata nije imao izbor, on je postao vegan i on je smršao i mnogo se bolje osjeća. Moja mama odoleva, ona kod kuće i dalje voli da ga onako kao vrati na svoje. Deca kad odu kod baka i deka, jedan par baka i deki je vrlo poslušno i sluša i prati se. Koji se boje tebe, to su tvoji verovatno. Ne. A Đokovići? Oni su vrlo, mislim, Dijana je jako, jako je, da kažem, poštena i ona stvarno, kad je kažemo, ona stvarno prati instrukcije. A Srđan? On mi ne liči baš na najposlušnijeg. To ću njima da ostavim, da razluče koji je stroži, a kod mene u kući ja stvarno ne znam kako to, jer ja imam moje iskustvo je sa mojom bakom da je ona meni spremala krofne, kiflice i tako dalje, i moja mama želi da bude ta baka isto s mojoj deci, i onda tako imamo te malo sukobe, kao, ali moji klinci obožavaju da idu kod njih i da jedu kod bake i da probaju i sa sirom i sa... Mesom ne vole, ne vole meso. Čak sam, sir im je nešto što baš ono, da kažem, vole da jedu. Ali Stefan je jeo do treće godine meso. I nije mu ništa bilo. Po toj nekoj teoriji bakologiji, dekologiji, tetkologiji, bake, dede i tetke su u stvari ti koji treba da kvare decu, pod navodnicima. Pa i kvare, ali su i daju im ljubav. Pa to je najbitnija priča. Reci mi, ti i Novak funkcionišete kao tandem tim, u braku ste zajedno. Koliko ste vi zajedno? 14-15 godina. Ja i on smo jako slični. I jako smo oboje strastveni. I mislim da... Tebi osjećaju kao strastna i osjećajna. To je recimo isto kako te percipiraju ljudi. Meni je interesantno da neki detalji iz tvog istraživanja imaju smisla. Jer ja uopšte ne verujem u ta istraživanja kao nešto što bi trebalo biti vodi. Znači, ne veruješ u moju nauku? Pa sad, tvoja dalje nauka ili pseudonauke. Nećemo da se vređamo sada. Pa nije. Generalno ne patim od toga što drugi misle, to me je spasilo. Mislim da sam imala faze kada sam mislila o tome i onda sam pokušavala da se prilagodim, ali to nije ni tema sad ovog pitanja. Pitanje je kao ja i Novak kao tim. Da. Mislim da smo jedno drugom jako bili veliki oslonac i da su meni prirodno pale u ruke uloge koje su imale za cilj da njemu olakšaju njegov prodor ka vrhu. I dobra stvar je bila što sam ja bila toliko fokusirana na neki svoj rast da nisam lelujala. Ja sam pronašla priliku u svemu da učim i rastem. I on je iskoristio tu moju radoznalost da kao sebe rastereti između ostalog, da bi on mogao da se fokusira na ono što je njemu najneophodnije. Ti dosta si aktivna vezano za neke stvari koje se baš i ne vide, a vezane su za njegovu karijeru. Pa da, da. Jesam. Kao na primer? Ja to doživljavam kao da sam ja neka vrsta aerodroma u Dubaju, kao hub. Znate, tamo svi lete avioni, a odande oni ih raspoređuju za dalje. Ja sam kao neki aerodrom koji prima letove i sve moguće informacije i filtrira ih, raspoređuje, daje direkcije i usmerava sve isključivo vođena onim što znam da Novak želi i ono što ide u njegovu korist. Tako da vodim njegove timove u smislu komunikacija i u smislu... praktično tog njegovog lokalnog i globalnog PR-a, njegovog filantropskog i marketinškog profila. I ja sam studirala to, meni je to prirodno došlo, ali ne želim da ispadne da sam ja sad kao sveznajuća. Ja sam radila sa ljudima koji su bili mnogo iskusniji od mene, od kojih sam puno učila i koje sam... Ja, da kažem, moja prednost je bila u tome što sam ja jako dobro poznavala Novaka i što sam mogla doslovce da njegovu prenesem reč, a da on ne mora time da se bavi. I da budem ta koja nadgleda da to se stvarno sprovede do kraja, onako kako je on zamislio. Ali vidiš, meni je tu vrlo teško kad nešto treba za sebe da uradim.
tu važi često pravilo, ja sam barem tako zaključio, zašto lekar nikada ne operiše nekog bliskog člana svoje porodice, jer je strašno subjektivan. I meni je strahovito teško da radim nešto. Koliko sam pametan i dobar za neke druge, za sebe sam najgori klijent. Ja kažem svima mojim kolegama, saradnicima, najgori sam klijent kad sam ja u pitanju. Hmm. Ti nemaš taj problem? Ne. Čak, to mi pravi problem u odnosu sa mužem, a ne profesionalno. Što? Pa, zato što ja sa njim pričam kao sa brendom. A on kaže, ali ja sam ti muž. Ja sam rekla, ne, ti si Novak Đoković brend, ja sad pričam sa tobom kao brendom. I onda on, njemu to ne prija. Njemu ne prija kad ja stavim moj profit šešir i kada postanem vrlo imuna na njegove, pa na njegove slabosti. Prosto ne vidim prostor koje za njih. Koje slabosti, na koje misliš? Pa mislim, neke stvari koje bi on želeo da se kažu ili da se komuniciraju, ja uvek kažem ne, ovo ne može. A zašto si tako kastrativna? Pa zato što želim da ga zaštitim. Od njega? Od njega samog. Kao što i sebe želim od sebe samog. Ali to je pitanje, ako je to sastavni deo njegove ličnosti, onda ga ti kastriraš, onda nije autentičan. Za kreiranje pravilne slike u javnosti imidža je strašno bitno da ti je identitet u saglasnosti sa tim identifikacionim elementima. Znači da si ti autentičan u onome što govoriš. Ako nisi autentičan, dolazi do neke pukotine u toj slici. Ja se skroz slažem. I to je problem. Ja ne mogu njemu da stavim reči u usta. On sve što govori, govori isključivo... Da li mu kažeš, ćuti? Ne. Što si rekla? Kažem da ne govori o tome, da to nije pravo vreme, da sačeka pravi trenutak, da kaže stvari koje želi, jer nije to prava pozornica za njega. I ne može svako da ga razume, kao što ne mogu da ga ovde u Srbiji će ga razumeti za određene stvari. U inostranstvu će ga razumeti za druge stvari. Da li je bitno da ti sada sve kažeš ili da sačekaš pravi moment? Tajming je vrlo bitna stvar u životu. Kao što i ne troši svoju energiju na prvom meču, već na finalu. Nekada se desi da mora da se istrpi u trećem kolu. Mi tempiramo njegovu formu za pravi trenutak. Dakle, da tada briljira u finalu. Tako, njegov ceo tim je skoncentrisan na to da on apsolutno briljira kada za to treba i to je i moja uloga. Mislim, zašto bi on trošio energiju na medije ili na neke stvari koje nisu nužno za njega bitne? A kakav je kad izgubi? Za izbjegavanje? Ko voli da gubi? Niko. Pogotovo vrhunski sportista. Ali on je stvarno postao dobar u tom. Ja nisam dobra u tom. Pa ne, on verovatno ima veću frku da se vrati kući da ti kaže da je izgubio. Ne. Ja nisam dobra u tome zato što ja znam koliko se on trudio. I meni je užasno krivo. Ja sam plakala mnogo puta posle tih njegovih propuštenih šansi, a opet nisu propuštene jer on je svaku iskoristio na najpametniji mogući način i briljirao nakon toga. Dakle, sve je to bilo jako bitno. Ali ti momenti, jer ja sam ipak njegov partner koji sa njim leže u krevet i ustaje ujutru i mene zovu da pitaju kako je spavao i šta je jeo i da li je sve u redu, da li trebaju nešto da znaju, da li se on oko nečega potresao ili nije, da li su njegovi biznisi svi kako treba, da on nema negde, da kažem, odliv energetski. Ja njega posmatram kada se kida iznutra, jer taj stres koji oni proživljavaju kao profesionalni sportisti je stvarno... Ma nije zdrav. Profesionalni sport nije zdrav. Tu moraš da stvarno podigneš sav svoj fokus i svu svoju energiju na traženje zdravlja u svom nezdravom okruženju gde stalno putuješ, ne spavaš dobro, pod konstantnom si stresom, usamljen si, juriš nešto i tražiš svoju vrednost u nečemu što je toliko možda površno. Jer zašto bi ti bio šampion u životu ako si šampion u tenisu? To nije nužno povezano. Dakle, ti moraš da radiš na svim svojim aspektima u životu, a opet te ovo toliko konzumiralo da ti nisi možda ni dobar prijatelj zbog toga, ni dobar partner, ni dobar bilo šta drugo, zato što si sav svoj fokus stavio na jednu stvar. I to je taj stres koji oni žive. I onda kada se njima desi taj neki poraz, ja sve osjećam kao, jao Bože, njemu se ceo svet srušio. Kao toliko... A da li ga ne opteretiš sa tim? Ne, to je moje... Ja sam loša u tome. On je okej. On to osjeća da je...
Jer pa meni nije je on empata teško... u toj meri, da se razumemo. To su žene. To su žene, ovo je ženska energija. On je muškarac koji dominira, koji ne nosi sigurno sa sobom žensku energiju na pa turnire. Pa da li opterećenja ako zna da ćeš ti biti strašno tužna? Ma kako on to gleda? On mene gleda kad završi meč. On se zatvori u sobu, ima svoj problem. On se isključi, on nakrene da gleda neke druge stvari, on odmah krene da se bavi biznisom i to je ono kao nemoj sad, kao nemoj te odluke da donosiš sad, sačekaj dva dana. Naučio je on, on to sve svoje, to su sve faze, on je to sve tako, ka, pre je vikao, ne znam, bio agresivan u kontekstu toga da baci reket, kao iznervira se i tako dalje. Sad su to drugačiji načini. Sad imamo decu. Sad gađa sudiju. Ne, to je bio stvarno nesrećna okolnost. To je stvarno tragično. Baš... I to je jedna od najvećih nesreća koja se nekome mogla desiti. Ono, svi smo... Ne, nemojte da mi pričate o tome. Ja još uvijek preboljevam te situacije. Ne, svi smo, čitava Srbija, mislim da je otplakala to. Ali neka se desilo, opet je bolje izašlo idemo dalje. Iz toga. Pitanje je jedno koje me sad ovako, na osnovu ovoga što ti pričaš, znači ti sad vodiš računa deci, vodiš računa o njemu kao mužu, vodiš računa o njegovoj profesionalnoj karijeri, vodiš računa o domaćinstvu. Ko vodi računa o tebi? Moj tata. Tvoj tata. Kako? Moj tata je moj anđeo. On je... Moj tata i moja mama. Moja mama iz senke, zato što da nema nje koja sve to aminuje, on ne bi mogao da bude uvek tu moja podrška i tako da su oni tim u tome. Ali nekako, meni je on kao melem za dušu. On je osoba koja, umjesto on da ja... On živi sa vama ili ne? Da, da. Ja njega vodim svuda sa sobom, zato što mi je... sve ono što ja teško shvatim, on meni to napravi kao pesmu. I može sve. Ja se sjećam kad je Tara imala 2 meseca, Novak je otišao na mjesec dana u Australiju, a ja sam ostala kao, trebala da ostanem bez ičije pomoći, tada nismo imali baš nikoga da nam pomogne, ostali smo u Monaku i ja zovem tatu, ja sam rekla tata da ja mogu sve ovo, ali ja ne mogu. Kao. Ja sam se osjetila, ne znam šta da radim. I on je rekao, evo sad ću doći. I on je tada dao otkaz i došao. I od tog momenta ja i on pevamo dok se bavimo decom. Nije to, on meni pokušava da objasni da život nije tako da mora sve da bude, bude sve toliko profesionalno. Jer ja sam doživjela sve ovo previše profesionalno. Previše sam se unela u ulogu toga da sam ja žena nekog najboljeg u nečemu i da ja treba budem najbolja u tome što mi je dato. Jer nisam doživjela kao... Mislim, vrlo sam zahvalna na tome što sam njegova... partnerka životna. I on je zahvalan. Ali ja sam to kao, ali ja moram sada da budem baš nešto posebno, jel tako? Kao, ne mogu da budem baš samo Jelena. A on me voli baš samo Jelena. A šta si ti po zanimanju, recimo, kad tako nešto kažeš, kad te pita neko ko te ne zna, super, idealna situacija, šetaš, niko te nije vidio, nije Beograd, nego neki New York ili ne znam šta. I sad kao, ko si ti kao Jelena? Oh, Jelena, how nice. Šta si ti? Čime se baviš ti? Pa mislim da ja nisam baš tako druželjubiva kao što dobro, ti misliš. Dobro, ajde uradimo jednu hipotetičnu situaciju. Desi se to, neki tako krenete u priča u parku, igraju se dečica i sada čovjek je ljubazan, znači nema nikakve zadnje namere, nikakve nešto. I sad kaže, vrlo interesantno pričaš. Čime se ti baviš? Children. Children. Po zanimanju majka. Žena, majka, kraljica, to. Da. Ja se uglavnom bavim decom i psihologijom odrastanja i... A nemaš strah da ćeš suviše da tim svojim perfekcionizmom da zaštitiš decu, da ih suviše u želji za najbolje, da ih na neki... Kako nemam strah? Kako nemam strah? Pa ja nisam došla ovdje da ti kažem da sam ja savršena. Baš naprotiv, da sam iz tog savršenstva lupila jednu vrstu dna. I rekla, evo sad se menjam. To je to. Ja ovo ne mogu da budem svojoj deci. Ja sam ovo morala da budem. I to je ono sada što ja volim da kažem, iskoristim ovu priliku da kažem, moji roditelji su mene odgajali da ja budem jako odgovorna osoba. Što se vidi. I mene je to slomilo. Ta vrsta odgovornosti da ja ne mogu da pronađem uživanje u nečemu jer ja prvo mislim samo da ne obrukam roditelje. Kao samo da ova šansa koja mi je data mora da prođe sve kako treba. To nije zdravo. Ali to je bio jedini način mojim roditeljima koji su oni znali kako da mene zaštite od onog vremena u kojem smo mi živeli. Jer mene su izuvali na ulici.
ja sad nemam strah da nosim skup sat. A da li sam tada nosila? I da li bi ga sada nosila svuda gde idem? Znači, mi pričamo o stvarima koje su se dešavale generacijski i prenošene su sa one tamo na mene ovu. I ja se sad lečim od toga. Ja se lečim od tih grešaka iz detinjstva. Ne da sam ja neka loša, neprimerena i tako dalje, već te sitne stvari koje su mene oblikovali da ja budem ovakav perfekcionista u svemu drugom. To je dobro bilo za mene i mog muža i za ovu poziciju gde smo. Dobro je za neke stvari, ali to je taj defense mehanizam, odbrambeni mehanizam koji je mene vodio u pravcu isto psihologije, jer ja kažem, ovo nije normalno. Kako ovo može biti normalno? Ja moram da radim na ovome. Ja non stop vodim dnevnike i pišem i pričam o tome i pričam sa mojim decom o tome. Moje deca znaju, ne naša deca znaju, ja kažem moje deca zato što kao moj osjećaj je kada sam perfekcionista da je ovo moja greška. Ali taj osjećaj je jak i oni znaju kad ja uđem u tu fazu. Ja im kažem, znajte samo da je mama ušla u onu njenu ludu fazu kada joj priča neki glas u glavi, pustite me malo da se smirim i oni sve prate. Moj Stefan je psiholog veći od mene, u smislu i godina i svega. On je toliko pametan i toliko zna da, pa mislim... Nešto je moj. Nije što je moj, naš, ali je stvarno pametan i ja puno i od tih njihovih običnih stvari toliko naučim. I to je najlepša stvar u stvari. Ja sam sebi dozvolila da kažem, okej, reset. Idemo iz početka. I tu je možda, možda jedna sada nijansa, da kažem, u mom braku gde je to poteškoća, jer odjednom ja nisam tako saradljiva kao što sam pre bila. Tad je sve moglo. A sada kažem, ne možemo ovaj projekat. Zašto ne možemo? Pogledaj kakva prilika, jer on je inače vrlo kreativan um. On sve želi sada i sve može. Ali onda to spusti na jednu granu niže gde neko drugi ta treba time da se bavi, a ja sad kažem ne. I tu se ja i on jako sukobljavamo, jer kod njega nema ne. On samo nađe drugu osobu. I onda je meni tu bio moj ego kao neka vrsta kao, ali čekaj, zar nismo ja i ti tim? Kao, zašto sad to druga osoba radi? Kao, zato što ja ovo želim. I tu smo mi krenuli da imamo tu vrstu kao nesuglasica po pitanju vremena koje želimo da se posvećujemo poslu. Jer dok nije bilo dece, ja nisam imala potrebu sada da ja kalkulišem da li ću imati 6 ili 7 projekata i da li ću imati kapacite da toliko izveštaja čitam. Nego sam bila klinka, što kažu ono, napaljena klinka da se dokaže. Sad ću ja da sve znam i sve mogu da... Nije samo Novak najbolji kao. I to je bilo i takmičenje između nas dvoje. Kog može više, jer ja sam stvarno mogla da ga pratim. Ali, ludi čovek, i od toga, da li je to svrha života? Nekome jeste, nekome nije. Za mene to nije bilo. Ja sam dobila 2 deteta. Prvo dete, kad je došlo, šok. Nespremnost u potpunosti. Kao svo ono štrebanje, kao šta sad? Ništa nisam naučila, jer ovo je totalno druga priča. Ovo je živo. Ovo je živo, ovo se pomerovo plače, ček da razmislim. Nije baš kao u knjizi. Pa pričala sam sa mnogim mamama o tome i... Moguće je da je to neki kulturološki, neki... Mi smo sve vaspitane da mislimo da treba budemo žene majke kraljice. Sve može. Znači, mi da treba budemo najbolje žene našem mužu, najbolje kuvarice, spremačice, seksi domaćice. Ako slučajno nismo, problem je u nama. A muškarci nisu učeni da budu, ne znam, najbolji prijatelji svojoj ženi, najnežniji muževi ili podrška i... ne znam ni ja šta već sve može da bude jedan muškarac, jer mi to nismo istražili do detalja, tako. A to je stvar koju ja, na primjer, bih volela da utičem svojim primjerom i Novakovim primjerom, da mi to promenimo. Dakle, da ne razvodimo decu zato što su, ne znam, polno određena, tipa Stefan je muškarac, pa on treba da bude muško, ili Tara je žensko, pa ona treba da bude žensko na kup. Zašto ne možemo da imamo i jednu i drugu energiju u sebi i svojim ponašanjima? Meni bi stvarno mnogo značilo da umem da se isključim i da kažem baš me briga za sve. To je muška energija. Ja to mogu da naučim od svog muža. I moj sin može da kaže, dobro, ali sad me stvarno zanima kako se osjećaš, a ne... Je li tako? To su te stvari koje mi zapostavljamo. Muškarci su sa Marsa, žene sa Venere. To je pa čuvena... Jeste i nije. Možemo da se sretnemo negde. Ako se neguju te dve energije i prepoznaju kao bitne za...
mislim, u ostalom, stvaranja života. A mi ne živimo samo van tela, živimo i u telu. Pa da, vrlo često je taj jedan brak vršnjaka, gde je jedan meteorski uspeo, vrlo je bitno i da se i druga strana tu nađe na nekom zadovoljavajućem mestu i tvoje aktivnosti i pronalaženje sebe se praktično usmeravaju ka tom pitanju da možeš da odgovoriš, osim što si majka, šta te ispunjava, ok, roditeljstvo je jedna priča kompletna, međutim ti očito si i krenula u život sa drugčijim nekim ambicijama. Veoma velika stvar u životu, prvi korak za rešavanje problema je priznavanje tog problema. I ti očito da krećeš ka jednom resetu, odnosno resetovanju, pardon, ka popuštanju te neke perfekcionizma, kontrole i pokušaju ka uživanju u životu više nego u uživanju u ispunjavanju svih obaveza kako treba, je li tako? Da. Svet materije te uglavnom vuče u taj neki točak za hrčkove, je li tako? Kada ti si u svetu materije, onda uvek može bolje, može više, može i još. Jer krenu da ti kažu, e, ajde da te upoznam sa ovim multimilionerom. On ima lovu, on je zainteresovan, gotivan je, fan je, Novakov, možda bih teo da radi ovaj projekat sa njim, ajde kao. I sad ti kao, da, ali ja sam planirala ovo vreme za porodicu. Ali znaš šta, on je sad u gradu, došao je na svojoj jahti, ajde kao, idite tamo na večeru, organizujte i tako dalje. Sad ti imaš izbor, jel tako? Ja sam izabrala da ostanem kod kuće. A to nije nužno izbor koji bi neko drugi napravio. I postoji clash. Jer moj muž će često otići možda. Jer on je još uvek u tom vrtlogu. I to je normalno. Samo što sam ja se osjećala kao žrtva. Jer kad on ode i doživi te sve stvari i napravi te sve, ja sam mislila, jo, kako se to kaže? Da sam dostojna. Ne, nego ja kao, oh, propustila sam, jer to je još jedan sindrom koji imaju, ne znam ko ima, ja se pronalazim u tome, to je kao fear of missing out. Strah od toga da ćemo da propustimo. Što je normalna stvar? Opet je, do određene granice. Zašto? Ja gledam da rešim sve te stvari. Zašto? A sve su stvari tu zato što smo mi imali određene uslove. Uslovljeni smo bili u detinjstvu. Ja sve stvari koje pronalazim sada, pronalazim isključivo u svom detinjstvu kao koren toga. Kako su rešavani bili problemi. Ja, na primjer, imam sreće što u mojoj kući ja sam imala pravo da se izrazim. Mogla sam da kažem svoje mišljenje. A da li su to sva deca imala? I da li sada ti ljudi koji nisu imali pravo da pitaju, postavljaju zašto, nego su samo nemo ćutali, rekli da mama i da tata, jer njima su, kad god su pitali zašto, rekli su ćuti jer sam ti rekao. Ti ljudi ne postavljaju pitanja ni današnjim našim predvodnicima, da kažem, vlasti ili ljudima koji su tu njima nadređeni na poslu, oni su samo pčele radilice. Ja nisam pčela radilica, ja volim da pitam, volim da razumem, volim da proučim i da promislim i da kažem nije ovo za mene, uz svo dužno poštovanje hvala, ali to nije za mene. I to mi je okej, okay, isto je da meni deca sutra kažu i da oni postave pitanja, jer takvi ljudi menjaju svet. Oni koji se pitaju. I meni je mnogo drago bilo što si ti odmah rekao, ja se stvarno pitam i želim da budem dobar roditelj i zato se pitam da li ću da ih previše sa svojim nekim ponašanjem sputam. Jer to je ono što svi treba, da se pitamo. Ja se stalno pitam i zato i govorim da stalno učim. Jedan filozof je rekao, sumnjam, dakle jesam. Ja se ne slažem sa Descartesom. Uf, to je nova priča. Dobro, nećemo sada da to... Da završimo ovu priču koja bi mogla da bude dosta još duga. Jednim klasičnim pitanjem što na kraju svake emisije, to je taj fenomen naknadne pameti. Ti si očito osoba koja dosta razmišlja o svojem životu, o svom životu, o svojim potezima, o sebi, o odnosima prema drugima i učiš praktično na svojim greškama, učiš iz knjiga, štreberka si. Kao takva osoba, gledaj sebe 15 godina ranije, 20 godina, znači kad imaš 15 godina, šta bi savjetovala to Jeleni, koja već sanja da ima ogromnu odgovornost, hoće da je odlikašica, štreberka, najbolja, hoće da
pobegne iz onog, to je bilo doba kada su bile i sankcije i bombardovanje, sve te neke, ima želju da uspe u svetu. Šta bi joj savjetovala da radi, da zadrži to što si radila, a šta da doda, da izbegne? Pa to je jako lepo pitanje. Jako lepo pitanje. Interesantno je, ako mogu da odgovorim na njega ovako. Mi kada smo došli na ovaj svet, mi smo potpisali jedan ugovor da živimo sa određenim... prosto, ja verujem da se sve zna. Da smo mi ovde i da mi sve... Da se već sve ovo... Da nije ništa slučajnost. Tako da... Ako ja sam potpisala ugovor i da sve to zaboravim i na početku, zato što postoji razlog zašto moram da prođem kroz određene tačke u životu da bi me navele na sledeći put, ja čvrsto verujem da Jelena od 15, od 16 i od 17 godina treba da napravi baš te greške i baš te uspehe, i zato što stvarno me je svaka vodila do te neke sledeće skretnice, a čini mi se da sam na dobrom putu da budem okej sa svim. A često sam i u miru, ovo je bio jedan vrlo iskren intervju gde sam ja pokazala svu svoju ranjivost, koju često ni ne prikazujem jer nema svrhu, jel tako? Kazat će šta imaš sve što želiš, poželiš, šta sa ti. I to je okej, ja sam zahvalna, samo ja želim da budem još bolja i sebi i drugima i imam puno prostora da radim i... Zahvaljujući onom mom detinjstvu i svim onim iskustvima i baš ovom, možda i današnjem razgovoru, ću ja nešto novo naučiti što će me dovesti na sledeću stanicu, jer ja stvarno želim da učim. Ja ne vidim razlog da sedim i ništa ne radim. A to mi je navodno zagarantovano zato što imam novac. I ja se tome opirem. Da taj novac mene ne zaustavi i da kaže, sad ti lezi, sunčaj se i uživaj. Ja baš to ne želim. Jelena, hvala ti. Mi smo nešto naučili i o tebi i o životu danas. Hvala ti puno što si bila.